Ćao. I nastavljamo sa mini serijalom vezanim za moju kosu. Ukoliko postoji još nešto o čemu hoćete da vam pričam, recite pa ću to ispraviti, snimiti vam pod hitno. Juče sam vam pričala o tome kako je moja kosa preživela trudnoću, taj postporođajni period i ostalo, ponešto u svojoj novi frizuri, a u posljednje vreme ste me često pitali kako ova frizura izgleda kada je kosa ravna, tako da sam ja namerno sada ostavila onakvu kakva je posle samo sušenja fenom bez ikakvog stilizovanja. Kažem da biste videli kakva je realna situacija, naravno da sam ja nju sad teglala da bi malo ovi krajevi izgledali bolje, ali imajte u vidu da je moja kosa zaista oštra i da prosto ovo što izgleda ovako, meni je kosa zaista i mekana i zdrava, ali prosto su krajevi takvi da ne padaju perfektno ukoliko im se ne pomogne. Ali kažem, hteli ste da vidite realnu situaciju, tako da izvolite. Danas hoću da vam pričam o dva proizvoda, a prvo hoću da vam napravim uvertiru kako i zašto me uopšte zainteresovala cijela ova priča. Moja kosa, znate da je vrlo važna za mene, zaista o njoj vodim računa i pre jednom, pokušavala sam da se setim, mislim da je to bilo pre jedno 15 godina, sam doživjela užasnu traumu kada je kosa u pitanju i tada sam naučila da nikada, apsolutno nikada, ne treba vezivati mokru kosu. Ja sam bila, neki letni raspust je bio, bila sam kod tetke u Venici i bilo je pakleno vruće, nenormalno. Ja sam po ceo dan bila na plaži, non stop mi je bila vezana ta mokra kosa, onda dođem kući i operem kosu i ponovo je vežem u punđu ili u rep, zato što je, kažem, toliko bilo toplo da čak nisam mogla da izdržim i da mi je puštena dok se osuši. I primetila sam u jednom trenutku da po kući počinju da se pojavljuju moje dlake na sve strane i pomislila sam da mi opada kosa i pokušavala da shvatim da li možda so, pesak, šta li nešto da je smeta. I u tom mom razmišljenju se dešava da mi idemo na neku večeru i sad kao hajde, red je da ja budem pristojna na toj večeri, ja se lepo operem kosu i krenem da feniram i ovaj pramen ovde je bukvalno pukao na ovoliko. Tačno tu gde je bio vezan, taj glavni, nazovimo ga pramen, koji u stvari držao celu kosu kako ona bila non stop tu vezana, prelomio se bukvalno ovoliko. Ja ne znam da li taj pramen imao možda 3 cm dužine. Cijela kosa mi je bila bela, potpuno prelepa, negde duža od, onako, ispod ramena. Mislim, jasno vam je da sa 18 godina je to stravičan stres za žensku osobu i jasno vam je da je zaista dugo vremena prošlo dok ja nisam uspjela da oporavim kosu, odnosno da prikrivam prvo taj mučeni pramen koji, kažem, uopšte nije bio mali, a posle da jel frizuru prilagođavam tome što imam taj pramen na sred glave. Tako da, eto, ja sam nekim malo gadnim putem shvatila da zaista kosu nikada ne treba vezivati, iako sam ja to čula milion puta, ali valjda dok ti se ne desi onda ne veruješ. I druga stvar, ja sam nekako fen uvijek posle toga počela da doživljavam kao nešto što mora. Dakle, kosa se opere, kosa se osuši. Ostavljam njenju da se osuši prirodnim putem, ali je sada to vrlo nezgodno, zato što zbog grelja moram non stop da držim vezanu kosu jer obožava da je čupa. Pogotovo, kažem, sad je bio i ovaj zimski period, zaista nije bilo teoretske šanse da je ostavljam kosu tako da se ona, jel, prirodno suši, što naravno jeste najbolje. I prosto sam prihvatila činjenicu da ja fen moram da koristim i da tu nema puno pomoći, pritom se vrlo često taj fen, to korišćenje fena kod mene svodi na osuši kosu brzo, kako umeš i znaš, zato što će mali možda da zavrišti, jer obično nešto u pola noći perem kosu i tako. Ja nekako, kada pričam o proizvodima za zaštitu od toplote, sam uvek posmatrala one prskalice kao nešto što se koristi pre upotrebe pegle ili figara. Nikada mi prosto nije palo na pamet da to koristim pre feniranja, kažem, zato što sam feniranje zaista shvatila kao nešto tako to mora i zdravo prijatno. E, zašto sve ovo pričam? Nedavno sam, mislim da je to bilo u DM-u, dobila neki njihov onaj magazin kao mesečni i vidim reklamu preko cele strane za Pantene Repair and Protect. Ovo je šampon, ovo je balzam. Mene je ovo strašno zainteresovalo zato što je bila priča kako on briše, kako se to zove, posljedice 100 sušenja fenu. I onda sam, naravno, pošto znate da sam ja obsesivna, krenula malo da tražim po internetu i oduševila se nekim njihovim reklamama. Ako nađem tu jednu koja mi se baš dopala, ostavit ću vam dole u opisu. Pokazivali su pramen kose koja nije tretirana ovim proizvodima i koji jeste, i onda su kao vrteli se neki fenovi oko njih i kako su oni izgledali na kraju, mnogo bilo zanimljivo. Ja jako volim kad neko uradi dobru reklamu i elem tako oni meni prodaše proizvod. Ja sam izabrala balzam, nisam sigurna da li ima pakovanje, ali svakako sam sada prešla malo na balzame zato što sam u onom periodu kada mi je kosa bila jako suva, jako oštećena, koristila samo pakovanje i došla sam u fazu da osjećam da mi je
kao da mi je teška, kao da je puna kosa svega i svačega i prosto mislim da je treba malo, malo manje te moje brige i nege. Kažem, zato sam izabrala balzam. One generalije, to mi je jasno, možete ih naći u drogerijama, balzam ima 200, šampon ima 250 ml, balzam ima 200 i ja to vrlo podržavam zato što kada imaju istu količinu, uvek na kraju prvo potrošim šampon i ostane mi balzama. Mirisi su jako lepi, pogotovo miris šampona mi se jako dopada, vrlo je onako blag je, malo je kiselkast, ali ne ostaje dugo na kosi, mislim ostaje sada mi sjajno miriše, ali kada bih otišla negdje u zadimljeno i slično, teško, ali dobro, to je standardna priča. Sve u svemu, ja njih koristim, pa posljednjih 4-5 pranja recimo, i ono što sam primetila jeste da mi je kosa onakva kakva ja želim da bude, odnosno da ovi proizvodi očigledno rade ono što ja očekujem od pre svega šampona, a onda i ostalih proizvoda, a to je da mi dobro očiste kosu, ali da je nemaste. Nadam se da razumete na šta mislim. Mislim na ono kada operete kosu, kosa vam bude fantastična i sutradan je masna. Verujem da nije baš lako napraviti formulu koja će pomoći tome da vaši krajevi koji su uvek suvi, a pogotovo ukoliko se farbate ili na bilo koji drugi način tretirate kosu, da taj proizvod pomogne vašim krajevima, a da vam sam koren ne umasti, zato što je tu hteli, ne hteli zdrava kosa, ako se baš biste istakli da unakazite. Dakle, to je ono što ja očekujem od proizvoda, da mi kosa bude čista i lepa, a da sutradan ne bude već masna. I prosto ja po tome kada prođem rukom kroz kosu, ja vidim da li je ona lagana. Ako imam taj osjećaj laganosti, onda sam i uverena da nemam preveliku količinu proizvoda u kosi i da samim tim sutradan neće biti masna. Ponovo se vraćam na relju, prosto sad nemam vremena da svaki ili svaki drugi dan perem kosu, tako da mi te stavke vrlo znače. Kažem, jako zanimljiv koncept, nisam uopšte razmišljala o feniranju na taj način, koliko god to bilo nelogično možda. Ja sam zaista prihvatala feniranje kao nešto što mora i jednostavno se nisam bavila nikakvom vrstom zaštite i zato su me strašno zainteresovali ovi proizvodi i definitivno mogu tom kažem da mi se sviđaju. Znate da sam probala raznorazne proizvode koji su dosta skuplji, ali nažalost kod većine ja nisam vidjela šta je to toliko epohalno zbog čega koštaju recimo 4 puta više od ovih ili drugih drogerijskih proizvoda koji su namijenjeni za negu kose, tako da sam odlučila ponovo da se vratim na drogerijske stvarčice, a svoj novac da uložim u nešto drugo, odnosno u šminku. Toliko za danas, kažem, ako imate još neka pitanja u vezi moje kose, tu sam, ako ne, vidimo se uskoro. Ćao!